suđeno je, gotovo je. Peugeot opet nije uspeo. Još jedan ključni trenutak utakmice. Panarin je naravno tu. I evo ga sa pločicom, lepo u sredinu. Ima li gola, ima li gola? Ima, ima. Kaže Panarin ima. Kaže Panarin ima. Sudija kaže isto ima. Brandon Blandina koji je bio iza mreže kaže da je gol. E, sada gledat će se ovo. Da vidimo mi. Šta možemo da zaključimo? Pak, ja mislim da je prešao. Evo, ovo je dobar engl, ovo je dobar ugao. Pogledajte sad pak. Nije, nije... Još uvek je na liniji. Ovo neće biti gol, ja mislim. Bilo je tako kako jeste i poštovaćemo ga. A da vidimo šta kaže Blandina. Nema gola, pa da. Pa to smo znali pre 5 minuta.